Popovska, s obzirom da je prešla na muziku sa TikToka, malo je slomila, tu je malo... Misliš da je bilo bolje da ostala TikTokerka? Puškarina, pa prskanje Hilton! Bože, za podanike. Ona nek bude da... Za podanike. Ne, aj zapravo da ne rangiramo ovo kao najbolje ka najvećim, nego ovome po šta piše. Po šta piše ovo, okej. Ko je ovo? Za podanike. Ko je ovo, brate? Šta kaže, šta kom za deki jebote kad ide u Tvorza, pa može i zatvora se live-uje preko kusa. To je najbolji live. To je najbolji content bačen na sve. Pozdrav firmu, da ne mislite da mi ovdje ne možemo da upalimo ovaj priđi, slimi. Ako je Kristijan Golubović uneo telefon, može unosi komp, kao ništa. Kao kuća, brate. Još će snima s pandurima tamo, sa čuvarima. Ko je ovo? Ja ne znam ko je ovo. Ja ne znam, isto, njemu možemo biološki otpad. Biološki otpad.